Ljudi, nastavimo da snimamo Super Mario Run, jer je bio dobar serijal. Pogotovo ni Legendary Cardia i Carly. Zadnja 2 videa su jako dobro prošli. Nadam se da će slažem se, ne treba mi više jelka i ove stvari. Samo želim da nađem na Golden Goomba, što sad možete da odključite, sad ću vam pokazati. Ovoga Mistera Golden Goombu. Sad to nije glavna stvar, mnogo je lijepa stvar, to nema veze. Sad je stvar da pređemo 3D švan sa Rozi, ali s Yoshijem. Ne sa Marijom, ne sa Princess Peach, nego sa Yoshijem. Da smo istigli. Prošli put smo bili 2D4, sad ćemo 3D švan. Igrat ćemo, nemam pojma koliko nivoa, koliko budemo. Joj. Moramo ići početka. Ova igrica. Morate ginuti. Ali teško je kad morate da se koncentrišete na sve. Dobro. Dobro, to je bila druga zvijezda. Nemam pojma što sam prošli put resetovao, ako se to pitate. Kako kad ja pipnem ovoga ne umre? To je jako dobro. Joj. Dobro. Još im mogu da kažem čak i bolji od Marije, bez uvrede Marije. Da sam trebao... Jaj, to! Sve zvezde smo uzeli, znači to je za mene ko da sam prešao level. Nema tu trte, vrte. Dalje persa, dalje onako. Prešli smo level. Na vrhu i 5 zvijezda. Sad malo, nema, izvinite ovaj iPhone, nema pauza. Dobro, uradit ćemo samo još jedan level. Samo jedan pokušaj, 3-2, još jedan pokušaj, ne uspijem ispraviti pokušaj, kraj epizode. Idemo, evo ga, s Yoshijem opet. S ovom epizodu ćemo Yoshi, a sljedeću epizodu ćemo ili Mario ili Peach ili možda opet Yoshi. Ovaj level ja obožavam. Samo da znate koliko ga obožavam. Valjda nije jedan od Golden Goomba nivoa. Iako volim Golden Goomba. Dođemo. Pogrešio sam. Dobro, imam jedno vrijeme za izvek kad mi moramo roze kad pređemo tek igricu. Izvinite zbog čekanja. Hoćete stvarno ili ne stvarno? The Bullet Bill Beverage. Dobre. Dobra igrica. Svaka čast. Joj, Bože, dupe. Dupe, a tamo me baš boli. Dobro. Što treća? Gdje sam ja? Možda sam u ovome. Ne. Ljudi, to je to za epizodu. Prvo, početak je bio savršen, sad je tragično. Malo sam se zbunio oko one zvijezde. Ćao!